U toku sastanka na temu međuljudskih odnosa, voneteljni vođa Mate Matijević je reč dao Epo Mići, koji je pokrenuo sledeću temu, Mima Šarac i Nikola Grujić Gruja. Ja mogu samo da kažem da ja posle svega što se desilo ne mogu da verujem da devojka ne prilazi meni, da me ne pita kako sam, ostao sam bez teksta, dočekao je Grujić. Da ja nisam želela da pričam dok se situacija ne smiri. On se naljutio jer me Stefan prišao i udario me po kečketu, rekla je ona. Da li je naša svađa bila oko toga? Drao se Gruja. Ja ne mogu ništa da kažem od njega. Ja sam celo veče igrala sa Anđelom, koja njega ne podnosi. Anđel napravio facu kada je videla Gruju i ja sam se nasmejala. On se naljutio na mene jer sam se ja nasmejala na to što je ona rekla. Marijana mi isto govori i on kaže da je bolje da on ne krene da priča šta sve njemu Marijana priča. Nakon toga je bila situacija gde sam ja krenula do toaleta i on je ušao sa mnom. Srela sam te par puta i pitala sam da li me pratiš, rekla je Mima.